Kod dece humanost, empatiju, brigu i ljubav treba negovati od malih nogu. I upravo na tome profesori i učitelji osnovne škole Nada Purić rade. Naime, ova škola organizovala je humanitarnu akciju pod nazivom Podeli užinu, u kojoj će svi đaci, ali i zaposleni, donirati slatkiše i sokiće za onu decu koji užinu ne mogu da priušte. U okviru Dečije nedelje odlučili smo se da celu školu pokrenemo i učenike i profesore da učestvuju u akciji Podeli užinu za svratište koje brine o deci u Beogradu. Naime, svratište brine o 400 dece koje žive na ulici, znači obezbeđuje im obrok i užinu ako je to moguće. Pa pozvali smo naše učenike da daju malo onima koji nemaju ništa. Kako ste stupili u kontakt sa svratištem i otkud ideja baš za ovakvu akciju? Pa nekako stvari u životu se nekada dešavaju prividno slučajno. Znači, vidjeli smo na društvenim mrežama poziv za akciju i eto, gde god nekom nešto treba, imamo potrebu da pomognemo. Svi znamo da je u toku Dečija nedelja, pa koje su to neke aktivnosti koje će četvrta škola sprovoditi do kraja ove nedelje? Povodom Dečje nedelje u svakoj školi se organizuje jako puno aktivnosti i četvrta škola naravno učestvuje u Dečjoj nedelji, tako da od ponedeljka do petka, eto, samo jedna nedelja, ali burno je sa raznoraznim aktivnostima, od pravljanja, recimo juče su učenici dece sa posebnim potrebama pravili magnete koje će u petak za dan jabuke prodavati. Taj čarobni dan jabuke mesimo, pravimo kolače, pravimo raznorazne ukrase, napravimo veliki bazar u dvorištu škole, pozovemo sve ljude dobre volje da kupe i tako svako odeljenje ima svoju kasicu i zahvaljujući tom novcu ode na neki izlet. Pretežno je to pozorišna predstava u Beogradu i lep dan u Beogradu, mada neko ode i u Brankovinu i u neki manastir tu u blizini. Četvrta škola često organizuje humanitarne akcije. Da li je u planu da u okviru ove školske godine, ne samo za Dečju nedelju, bude još nekih akcija? Kako da ne? Negujemo dobro u deci i u nama. Veoma često pravimo, pokrenemo neke humanitarne akcije namenjene baš određenoj osobi ili ovako nekoj organizaciji. Baš smo učestvovali u puno takvih akcija. Deca se ugledaju i na starije. Zato ne zaboravite da svaki dan pomognete bare malo onima kojima je pomoć najpotrebnija i budete dobar primjer svojoj deci.